Na član 13. amandman je podneo narodni poslanik Nikola Savić. Izvolite, kolega Saviću. Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 13. Inače, ovaj član 13 odnosi se na predviđene novčane kazne. Ja sam svojim amandmanom tražio da se ove kazne umanje iz prostog razloga što cilj ovoga i bilo kog zakona nije samo da se kažnjava, nego je cilj svakog zakona da on ispuni svoju predviđenu ulogu. U prethodnom mom amandmanu sam govorio o tome da se država Srbija suočava sa problemom nedostatka vozača i upravo iz toga razloga mora se imati u vidu sve ovo o čemu sam govorio i u prethodnom i o čemu ovde govorim. Naime, imamo situaciju odliva kadrova, odliva vozača u inostranstvo i to nije samo u oblasti saobraćaja, nego u svim drugim oblastima, kao što je zdravstvo, pogotovo je drastičan primer u zdravstvu, ali ako neke stvari recimo u zdravstvu možda mogu da se, malo nadoknade, nategnu tako što će recimo jedan doktor umesto 30 ili 40 pacijenata koliko mu je danas norma, malo se više namučiti pa taj broj povećati za 10, 20 ili 30%, jedan vozač, pogotovo vozač putnika u drumskom saobraćaju, to svakako ne sme, jer strogo je zakonom predviđeno koliko u toku 24 časa vozač može voziti, koliko treba da odmara i tako dalje. Sad, imamo situacije da recimo kandidat položi za određenu kategoriju, ispunjava onaj starosni uslov i direktno, bukvalno sa poligona seda u autobus na relaciji Niš-Subotica ili Skoplje-Zagreb i tako dalje i gde vozi putnike jer jednostavno drugih mogućnosti nema. Dakle, mora se imati u vidu ove stvari i izaći u susret i prevoznicima i vozačima da ne bi došli u poziciju da više nema ko da nas vozi. Evo recimo u hitnoj pomoći imamo takođe problem gde pored toga što je došlo do ograničenja i zabrane zapošljavanja, imamo ljude koji bukvalno voze pacijente, a vozači hitnoj pomoći su ujedno i ne samo vozači, nego oni su deo sanitarne ekipe, deo medicinske ekipe. Znači, oni su tamo, imaju ulogu bolničara, pomažu u prenosu, zbrinjavanju bolesnih i povređenih i sad čovjek dođe prvi put dođe na svoj posao, a mora da se susretne sa tim stvarima, tako da mora se imati u vidu ovo. Naravno, stvari pokušavaju da se reše prekvalifikacijom ili dokvalifikacijom vozača, što nije sporno, toga uvek bilo, ali znači taj jedan kontinuitet u ovoj delatnosti mora da postoji i mora da se vodi računa o svemu ovome. Hvala. Hvala, kolega Saviću.